Platim kredit, naravno, jer sam ja sad u minusu i moram što pre da se vratim u plus, inače sam nadrljala. Mi smo malo da stišamo ovaj kamion, jer mi neće čuti ljudi. Okej. Počeli da nas čuje. Ljudi, izvinite što nas niste čuli, ja sam zaboravio da spustim mikrofon. Nikola mi je upravo pokazivao naše igrice, tiho ste nas čuli. Dobit ću, nemoj da stiskaš. Ne stiskaj. Copyright. Šta sam ja teo ljudi da uradim? Da, kazne su mi isključene. Simulacija umora i saobraćajni prekršaj treba da se uključi. Dobiješ zato što ti je to nečija pesma, pa ti je puštaš u svom video bez dozvola. Ne. Ja sam im pustio neku muziku, sad vam čuju. Pa šta se gasiš više? Kaži sad, oni te ništa ne čuju. Osim po mraku, a drugo nemamo ni goriva više. Ljudi, mene će da košta gorivo samo nekih možda 1000 i nešto evra. Ne znam, drugo, mene će da košta za kredit ovo. Sad ću vam kažem koliko. Znači, za kredit koliko hoćete moram da platim. E, vidite ovaj bug, nešto se pokvarilo, ne znam šta. Pogledajte ovo, znači, rok isplate dana, 2787 ja već otplaćujem, a trebam 70 da otplatim. Znači, ja sam bukvalno otplatio to, ali neki bug se desio nešto. Pokaži ljudima, ajde. To je trkački Mercedes i ja uvijek. Audi nije trkački, ali Mercedes je trkački. Jao, kamera, dobro je, nismo platili kaznu. Eno je, pumpa, brat. Nikola, pašiš ti auto.
kaže Nikola, ne smiju se guraju da im ne puknu točkovi. Dobro, Nikola, tebe ne čuju, sve što hoćeš kaži meni. Ugasio sam kamion sad, ali šta da radim? Čekaj, Nikola, da sipamo gorivo. Stari! Čujete? Ali ne vidite kamera, moraš... Auć! Evo, pun je 882 litre falilo. Da li vi možete da verujete? 1288 evra. Ajde, dobro, što da radim? Ne prodaju, ne brini. To je kad budem 80.000 u minusu, onda će da prodaju. Krivo smo se parkirali, ali šta da radim? Da bi imali spavati kolega. Ne spava, kolega otišao da popije kafu. To mi kaže! Molim te viš. Znači, poludeću koliko mi se puta ugasi. Ljudi, ja ću sad kad završim ovu turu, da parkiram ovaj kamion u servis, da ga ostavim tamo da stoji, a ja ću da radim posao s drugim kamionima, da zaradim malo para da mogu ovaj da popremi, onda da bude u servis. Copyright songs. Kamionsko ograničenje treba mi stoji. Thank you.
po mjesecu igramo na srednje, zato što mi na high malkice secka, ali dobro. Ja ne volim kad mi igra secka, volim ovako da je normalno. Kad secka meni jako smeta, makar igrao na low, samo da mi ne secka. Mislio da je to glupa igra i svi su me terali da igram, ja nisam hteo da igram jer sam mislio, a to
to su neka sela, nešto glupa, razumete? I rekao, ajde, dobro, idem ti mi gaming, me teo da me ubije što nisam teo. I ona kao, ajde, skini, rekao, dobro, ajde, skinut ću i ja skinuo, probao da igram se svaki dan. Šta ćeš, zarazna igra? Imam ja dva akaunta, ali na drugom akauntu, ne znam da li sam treća arena, na ovom sam šest. Sreće, više nego pameti. Znate što je išao kontra? Em što sam išao kontra smerom. A skoro je išao kamion. Nisam se zaletao, ide kamion u kontra smeru i još ja pretičem ovog što je spora, trebam da skrenem. Znači, ja sam toliko sreće sad imao. I još na punu liniju. Mislim da je bila puna. Za thumbnail. Evo, čekaj, ovo sam. Na Facebooku, na... Ja kad ono pre nego što upališ video pa stoji slika. Pa to će da bude, to se zove thumbnail.
vidite, Nikola sad, pošto je u minusu, mislim, ovo nije on u minusu, ali da je on u minusu, on bi odmah obrisao profil i napravio bi nove profile. A ja to neću da radim, ja hoću da se vratim u plus. Ja mogu da dignem kredit i da ne budem u minusu. Ali ako dignem kredit, ja ću ponovo biti u minusu. Neću. Vidi baloni, brate. Mogli smo da slikamo. I ljudi, najverovatnije počinjem da snimam sa fotoaparat. Ne danas. Nije možda. Blur. Ne idemo. Au, brate, ovdje je mnogo lepo. Mnogo mi se sviđa ovdje. Ne sviđa vi kako je ovo lepo. Ja ne znam da li ja malo lepo, meni je prelepo. Počine tu kao stoji prozor ili terasa i tako nešto. Nikola... Pa usine, ne budu veren što se upravo desilo. Dali se! Zakačio sam! Izvinite! Evo, migavice, da se izvinimo. Udario sam u ogradu, bacio mi je kamion u drugi kamion i slupao sam se. Ja ne verujem. Ajde, dajte mi šansu da se uvežbam. Joj, ovdje ima kamera. Ovo vam je kamera iznad, sad smo prošli. Jeste vidjeli ovo? Ou, brate mili. Čekaj, ne mogu, ne mogu se približim tamo. Ne mogu. Je, da li ste vi vidjeli kako je avion uleteo? A ne mogu da slikam! Ne veze, neću ni da slikam. A verovatno ste vidjeli, ne veze.
kako je avion samo je proletao i ja sam mislio da će u put da udari. I naravno nećemo dobiti ništa od para, pošto smo oštetili prikolicu dosta. Ali dobro, što da radim? Ja ne mogu dugačke poslove, da, eno da vidim. Ja ne mogu dugačke poslove. Uđu, stigni ga! E, sad ja mislim da mogu već da... Ma nemoj da mi se okrećeš. Namestit ću ja to, ne brini. Fokusiranje. Ovo, tako. Stigni ga! Ja snimam. Poslaću mu posla, ja snimam. Ljudi, uletela moja mama u video. Mama, kaže ćao samo ljudima. A? Hello, kaže. Nikola, stvari vrata sam, molim ti. Ljudi, evo, stižemo 20 km. Znači, evo, tu je cilj, Rotterdam. Ništa, ajmo na lerku, da ugasimo. Sad nek ide dokle ide, kad stane, si ga upalimo pa će vozimo dalje. To i to drugo. Evo, upalili smo ga, on sad ide sam uz brdo. I evo, sad treba da skrene. Ja čuknuli, ali dobro. Gaz, prijatelju! Meni je mnogo dobra ova muzika. Stop! Stop, please! Dobro, ajde kad me puštaš. Brate, šta je s tobom? Neću te čekam. Ja idem ispred tebe, a ti stoji koliko hoćeš. Ništa, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da se vama svidio. Ako jeste, obavezno ga lajkujte, šerujte i subscribeujte. I još jednom ću vas podsjetiti i napišite u komentarima koji igra Clash Royale. Glavno se zove profesionalizam. Sličica je pahuljica i uđite u klan slobodno otvoren je, znači po zasluzi dobija ko lidera. Snežana, bit ćeš na YouTube-u. Ćao. Ćao. Mamina drugarica. Znači profesionalizam klan, pahuljica. Ko lider će biti onaj koji zasluži, elder isto, znači, dogovorit ćemo se sve. I ne brinite, neću izbacivati one koji su offline. Već ako budu lupam 20 dana offline, onda... Mada neću da izbacujem ljude, što bi ja izbacivao ljude ako neko nije online, brate. Ništa, to bi bilo to. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, lajkujte, šerujte, subscribeujte. To bi bilo to i ništa nismo dobili. I ćao se. Ćao.